Milan Živković, pozicija 1. Vladan Panić, pozicija 2. Branislav Reljin, pozicija 3. Čedomir Jovanović, pozicija 4. Miloš Urukalo, pozicija 5. Anando Samardžija, pozicija broj 6. Ozren Galović, pozicija 7. Bošković Dejan, štroker ekipe. Ovo je posada koja je pobedila u Novom Sadu na univerzitetskoj regati, a nastupali su pod bojama Edukonsa. Iako nisu svi studenti tog univerziteta, podrška im je omogućila lakši dolazak do cilja, kako na domaćoj, tako i na međunarodnoj sceni. Ove godine smo učestvovali po već, ja mislim, sedmi put regati u Splitu, Sveti Duje. Tu nam je pomogao univerzitet Edukons, plativši nam put i opremu. I zaista da nije bilo njih, ne bismo mogli to da odemo, da ispoštujemo tu tradiciju već 7 godina, kao što sam rekao, tako da zaista moramo se i ovom prilikom zahvaliti i nadamo se da u sledećim nekim trkama neće izostati podrška i nekih drugih institucija. Veslanje ulazi kao jedan od sportova u sastav Edukonsa i evo, za sada smo uspešni. Tako da nema nikakvih problema u saradnji, uvek nam izađu u susret i do sada su nam sve obezbedili što su mogli da nam obezbede. Mi smo im naravno vratili koliko smo god mogli, evo sada zlatom u Novom Sadu. Osmerac je najbrža, sudeći prema učešću najboljih svetskih nacija i najprestižnija trka. I dok se akademci iz Srbije u toj disciplini takmiče nekoliko godina, u Engleskoj trka Oxforda i Cambridgea vuče korene još iz 1829. Osim snagi i tehnike, zajedništvo često igra bitnu ulogu u čamcu te veličine, a to posebno iz Novog Sada ne nedostaje. Jako mi je drago što sam uopšte bio deo te ekipe, koja se ne sastavlja tako često, ali svaki godin tradicionalno već izlazimo na ovu trku i dosta puta smo pobedili na njoj, tako da mi je jako drago što sam sa prijateljima uspeo da u svom gradu da pobedim. Ja pogotovo, s obzirom sam iz Zrenjanina, nisam imao prilike da veslamo Osmerac dok nisam došao u Novi Sad, tako da zaista je prava čast i kuriozitet veslati pogotovo u Novom Sadu na Dunavu, još Osmerac sa društvom, sa ekipom s kojima se znam već unazad 4-5 godina. Osim čuvene trke na Temzi, na kojoj učestvuju samo dva čamca, postoje i druge regate u Engleskoj gde se na istoj stazi nadmeće preko 400 poseda. I dok univerziteti iz regiona poput Zagrebačkog učestvuju na čuvenoj Head of the River regati, Novosađani još nemaju takmičarski čamac, ali planiraju učešće na sličnoj regati u Holandiji. Svakako ćemo se vrlo ozbiljno spremati, ali ako baš odluče će nas voditi u Holandiju ili Englesku ili bilo gde van Srbije, Hrvatske i zemalja bivše Jugoslavije, ćemo da ići naše veslanje na više nivo. Najviše nam fali taj čamac, jer uglavnom sada nas osmorica svako za sebe zasebno trenira i vesla i uvek tako kada su neka dešavanja i regate, sednemo pred trku samo dok ne odemo u start, malo se sklopimo i veslamo trku. Prosek godina posada Edukonsa jedva prelazi 20 i upravo je zato čudno kako jedna posada bez treninga, samo na iskustvu, uspeva da napravi tako zapažene rezultate, među kojima je i finalna trka regate Sveti Duje, kada su rame uz rame veslali pored Oxforda i Cambridgea. Na Donavu sam došao prvi put pre 8 godina, krenuo sam da treniram, trenirao profesionalno, bio član reprezentacije juniorske, a studentskim veslanjem sam počeo se bavim 2007. godine, tada smo se prvi put skupili i kao pokrenuli celu tu priču o studentskom veslanju u Novom Sadu. Pobeda na Novosadskoj univerzitetskoj regati utoliko je slađa ako se zna da niste baš puno trenirali u tom smercu, niste uspeli da se skupite. Koliko je teško bilo ukombinovati tu posadu u jednu skladnu celinu, posebno ako se zna da niste čak ni zimu odradili svi zajedno? Pa svi smo manje više iskušni veslači, pa smo, da kažemo, na to izvukli neko iskustvo, plus znamo se iz nekih ranijih posada. Nismo veslali baš u tom sastavu, ali se uglavnom znamo, pa da kažemo, možda to iskustvo nam pomoglo da izveslamo tu trku onako kako smo izveslali. Studenti iz Novog Sada nemaju svoj zvanični klub, a najveći oslonac im je jedan od najstarijih sportskih kolektiva u Srbiji, Danubius 1885.
Kao i kod većine, tako i kod Danubiusa, rezultat je na prvom mestu, a zbog toga retko koji student uspeva da pronađe vremena za treninge koji bi doneli uspeh trofejnom klubu. Upravo zato postoji nada da će Edukons ili neki drugi univerzitet kupovinom čamca omogućiti studentima nadmetanje u jednom od najlepših sportova.